i one koji ne nose kožne pantalone. Naravno, nosioci crnog pojasa u disciplini oko vrata nošenje sajle umjesto kajle, to ne dolazi u obzir, ali ni ono što pije vodu ne dešava se slučajno. Pa počelo zašto je familijarno kod mene od pokojnog dede, on je kupio prvi motocikl u hodu. Pa kad je on umro, onda smo taj motocikl prodali, pa tata mi je imao isto motor, pa eto sad prešlo na mene i tako to ide. Da li je teško bilo izabrati baš taj motor? Pa, jeste i nije, ali eto, to mi je motor od tate ostao. Tako da, jednostavno, eto, želeo sam njega da malo dotiram, popravim, sredim i da se ja malo provozam sa njim. Pa, menjati ga možda hoću, ali sličan ću uvijek imati. Možda niste primetili, a možda se u tu analizu jednostavno niste dali jer ste od početka znali ko ovdje fali. Naravno, motore ne voze samo oni. Nećemo preskočiti šansu da vam predočimo kako postoje i one. I to se jasno primeti, bez obzira što su suknje zamenile za pantalone. Ovo su ljute bombone. Kao prvo, žena ne može bilo koja žena da sedi na motoru. Bilo kakva žena. A mislim da se žena ipak bolje osjeća na motoru nego muškarac. Jel? Pošto je to više onako za muškarce. Pa ono moćnije, znaš. Bajkeri rade sve što i mami i tati nisu dali da su bili mali. Znači, to je sve totalno drugačije. Ono, svi smo prijatelji, svi smo složni. Da, vrlo malo izuzetaka, ali a to je nešto divno. Da li u tom životu ima kočnica? Pa ima. Ima naravno. Pa nismo životinje nego ljudi, možda radimo neke neobične stvari. Ali imamo i mi kočnice, normalno. I kada ti stiskaš svoje kočnice? Kad se jako napijem. Odem da spavam. Sve je to maslo rock'n'rolla. Ostavio Gary Cola na sred puta i otišao daleko. Kada je makina ljuta, lakše zapališ preko. Nebitno na kojoj džadi, motor te uvek radi. Pa jeste, moguće je da je vožnja motorom poput sedativa koji drajvera smiri, ali zašto bi doktori krili da tu postoji dijagnoza? Možda, ko zna, zato što se i među njima nađe poneko ko se nakon vizite voza. Pa i brat od medicinske struke ne može mimo nauke koja jasno kaže da je dotični od krvi i mesa, znači na udaru stresa. Svi smo mi isti, ako zanemarimo one koji su u glavi čisti. Heh, šalim se. Volite motore, odricanja je bilo i ono što se godinama krilo tajna nije više. Bez obzira šta vam na rezervoaru piše, uvek može i bolje i skuplje i više. I ako ćemo tako, bolje da nikada i ne damo gas. Čemu večito jurcanje za formom, a izbjegavanje suštine? Na tom putu motiv prvi gine, a može i ovako. Pazi, ja u principu uvek od male nogu sam gajio želju prema tome, znači prema putovanjima, motorima. Eto, ja se preselio u Novi Sad, upoznam se sa ovim ljudima iz kluba. Ušao sam u klub, ima dobra ekipa. Planiramo da idemo sada za 2-3 nedelje u Doboj, da se družimo sa onim tamo ljudima, da se povežemo, da se upoznamo. I to je to. Znači, sve je to u smislu društva. U stvari, kad bolje promislim, imam san jedan, ali to... Znači, Honda Goldwing, to je to. To je znači kraj. To kupiš i onda kažeš kupio sam motor koji traje meni, mom sinu i unucima i tako dalje. Ako se za motor previše štedi, uživanje kasnije ne vredi. Nema tih para kojima se mogu otkloniti posljedice snobovskog kvara. A i čemu rezervni deo ako si se na sedište tako reći džabe peo? Više stvarno nije poželjno razbijati glavu. Mada ne postoji stroga definicija života na motoru, svako je u pravu ko smatra da je ljudima ovim potreban motor, eventualno šatra. Pritom stoji da može da se broji ko se koliko mašini daje, samo ne i ovde. Jer nije važno što nemamo love za parfem, cipele i ostalo što ide u putnu torbu, ako ne fali za čorbu. Motor se voli. Motor se čuva kao devojka, kao žena, kao kuća. Kako ti čuvaš svoj motor?
prvenstveno gledam da me ne ostavi. Ako ja njega državam, on će mene odvesti bilo gde. Uglavnom, retko kad putujem sam. Uvek smo tu ekipa, grupa, da li su to kolege iz kluba ili neki prijatelji, poznanici. I tu smo svi. Ako se jednom desio kvar, kao da svi su ostali tu, svi su da priteknu pomoć. To je ono što je najvažnije. Nebitno da li neko vozi Javu ili MZ-a 60. 70. godište ili Hayabusu 2007. najnoviji model, to motor, cena motora nije bitna. Bitno je da ko kakve mogućnosti ima, takav motor vozi. Ali smo svi jednaki, ravnopravni. Ali kako je moguće da u ovom zavidnom svetu nema zavisti među ljudima? Treba ući u moto svet i videti. Ma da, prosta stvar. Ako imaš problem, nemoj praviti još veći kvar. A inače, niko nije ni imun na neznanje. Vožnja motora nije filozofija, a ipak ovolika posvećenost materiji ne da se doživeti mimo zaključka da tu postoji neko posebno duhovno stanje. Kad kuvaš supu, supa mora biti dobra da bi se skuvala, mora da prokuva. E tako meni ključa krv od prilike u ovim venama za ovo. Dešava se da porodica odvuče motor u stranu, da se stavi da... Zbog nekih drugih stvari ljudi jednostavno moraju prinuđeno se dostaje to svoje zadovoljstvo, svoj život da stavi u drugi plan. Ali opet ja mislim da tako neće biti u mom slučaju. Ja kažem danas sutra ne znam što mene u životu čeka, ja ću se potruditi, ja ću sve od sebe da ostanem u ovom svetu. Jer ovo je moja ljubav, ovo je moj život. Dovoljno govor, bike and roll. Nije za džabe tu. Tako da mislim da je ovo moj neki život i trudit se da ga vodim naredni kogod me budu kosti držale na ovom motoru. Kad više ne bude mogu da stoji na nogama, doći neko drugo vreme, neki novi klinci, to je to. Upekla zvezda, a ti u kožnom odelu. Na sedištu lonac, u momentu imaš vodu vrelu. Mada, ako u duši adrenalin ključa, nebitno je šta će da se ruča. Šta ćemo, kud ćemo, na kraju ni sami nismo znali, pa smo kod naoko najlepšeg motora zastali na poslednji gutljaj priče. Domaća sve jezike sriče, ali polako, počelo je ovako. Brate, sasvim običan motor, ima dva točka, ima mašine, to je najbitnija stvar. Znači, motor ko motor, sve ih poštije. Ma gde priđi malo bliže i daleko si mi tamo bolanje. Bosna i Hercegovina ne može bez motora. I bez rakije domaće šljuvice. Shvati ti da mi motoristi nismo navikli biti sami. Sad se osjećam ovde ko sam, nigdje nikog nema, ti tamo pričaš iza. Dođi tu. Bravo. E, gde sad popi rakijicu, ovo ti je naš bosanski običaj. Znači, slobodno pi, nema veze što ti direktor gleda, a sada moraš probat, hajde, malo. Direktore, izvini. Izvini. Izvini, šta ćeš? To je bosanski običaj. Znači, prvo ide sa rakicom, isto ko što vidite sa dobrodošlicom. Da se razumem, u rakiju rekao bih prava, a ovako... Prava. Prava. Ovako je prava. Motor u srcu, jednom rečju, prva liga. Ako vam se slučajno učinilo da su izgovorene dve reči, vi ste sa svim u pravu, ali gladan čovek neće zameriti što mu se kašika s medom zaglavila u pilavu. Možda je vožnja motora prava stvar, ali sigurno nije na pravom mestu, jer da jeste, avanturisti bi pali na tom testu. Uzgred zagađuješ planetu dok špartaš uzduž po svetu. Popreko te gledaju ekološke mecene i ne zanima njih šta tebi teče kroz vene. Njihova je fora da se vozi samo ko mora, a ostali mogu da izbace iz brzine pa da guraju ili pešaka da furaju, ako ne veruju praksi da ukidanje tuđih auspuha obično ugovara onaj koji osniva svoj taksi. Teško je razumeti ljude koji se bude i nemaju razloga da se trude, jer znaju da im je motor najbolji u kraju. Ako nije problem voleti pevače i ostale bakrače, nema razloga da pojedini mrače prozivajući motoraše ljudima koji plaše. Kladim se da dotični nikada nisu ni provozali pošteno krug. Jer da jesu, znali bi da poenta nije mašina, nego drug.